Dobrodošli učenje doktora Grigorija Grabovoja. Danas ćemo raditi najmoćniji dijagnostički niz za probleme. Neki put čovjek ima problem, a ne može da ga osvetli tačno sa svih strana. Nekad i ne zna šta je u stvari duboki nivo tog problema, a posebno postoje situacije kad čovjek je u totalnom neznanju, ne zna kako taj problem da reši. Međutim, sa učenjem doktora Grabovoja mi možemo sve da odradimo, ali je bitno da odvojimo vreme za sebe, za svoj lični rast i da ne štedimo vreme u tom smislu. Znači, volite sebe, odvojite vreme za sebe i upravljajte. To će biti silna radost zato što zaista se rešavaju problemi svi. Zadatke rešavate lako i ciljeve ostvarujete sve brže i brže. Imate sada nove bonuse za obuku Pristup Bogu. 3 seminara približavanja Bogu su po 390 eura. I 2 seminara sami birate od ukupno ponuđeni 30. Ovo je dodatak. Već sam vam govorila da obično kupuju po 2 seminara i uplate 260 eura. A pazite, vi ovdje za 190 eura imate daleko više, imate praksu, znači koju vodim ja, ne vodi neko iz mog tima, praksu vodim još uvek ja. I dobit ćete i tehnologije za eliminaciju dugova, to je dodatak i kako više nikada u stvari da ne potonete u bilo koju vrstu duga, niti bankarskog, niti po karticama, niti da pozajmljujete od prijatelja, poznanika, rodbine, to nije potrebno. Dakle, prijavite se na obuku na +381 607 252 929 ili pišite na uspeh100%@gmail.com. Znači, šta je ovdje dodatak? Znači, pored 3 seminara približavanja Bogu, vi imate 2 seminara po vašem izboru, imate praksu jer je praksa najvažnija i dobit ćete tehnologije za eliminaciju dugova. I još jedan dodatak, da ne ulazite u dugove nikada više. Jer potrebno je aktivirati taj deo svesti za obilje i korak po korak vi ćete stvarati sve ono što vam treba i nikada više ni u kakvo dugovanje nećete ulaziti. Sad ćemo raditi najmoćniji dijagnostički niz koji osvetljava problem sa svih strana, pronalazi uzrok i traži rešenje u cilju uspostavljanja norme. Pošto smo mi svi trajno povezani sa svim drugim ćelijama u fizičkom telu jedinog Boga, a mi smo ćelije u njegovom telu, kao što su i ćelije u našem telu isto povezane međusobno. I prenose informacije momentalno. Sve ćelije u našem telu prenose informacije jedne drugoj istog trena. Kada se nešto desi da nije odgovarajuće, uključuje se imunni sistem i opet se dovodi stanje organizma u normu. Naravno, ukoliko vi upravljate, sve se to dešava jako brzo. E sad imamo ovaj brojčani niz 975 131 8 1. Znači on osvetljava problem sa svih strana. Znači, nekada vi mislite da je problem u nečemu, ono ispadne da je problem u sasvim 10. ličnosti ili u događaju koji je izazvao taj problem, a posljedica je ono što vi vidite. Znači, kad radite s ovim brojčanim nizom, osvetljava se problem sa svih strana, pronalazi se uzrok i onda se traži rješenje u cilju uspostavljanja norme. Rešenje nije isto za sve nas. Rešenje vi dobijate po stepenu razvoja vaše svesti, ali dobijate potpuno rešenje. Ja bi dobila neko drugo rešenje, neki drugi, treći čovjek opet drugačije rešenje. Rešenja su uvek u skladu sa razvojem naše svesti, ali nama je bitno da se problem reši. A onda ćemo mi lako da rastemo, da uzmemo svoj život u svoje ruke, da radimo upravljanje, čitamo knjige, gledamo klipove i tako dalje. Dakle, hajdete sada da svi, evo, možemo da uzmemo neki problem možda koji, eto, vi sami imate. Ako nemate baš nijedan problem, hajdete onda da uradimo zajedno za ceo svet. Gledamo u 975138181 i kažemo da hoćemo da osvetlimo problem na globalnom nivou, a to je, jedan od glavnih problema je konačnost života, bolešćine koje se umnožavaju i starenje, ratovi, porobljavanje stanovništva preko političara i novca i još mnogo toga drugog. Znači, mi gledamo ovaj brojčani niz i osvetljavamo sve te probleme na globalnom nivou. Prvo nalazimo uzrok i tražimo rešenje da bude Božja norma. Znači, ja ako ovog momenta ne znam, recimo, kako će da nestane novac ili kako će da se političari pomaknu sa tih pozicija vlasti i oni koji tu postavljaju, mogu da uradim vizualizaciju i da držim sliku zemlje bez političara i bez novca i bez tih njihovih nalogodavaca koji rade iz senke. I to je uspostavljanje norme, jer vi čim fiksirate sliku u kolektivnoj svesti, ona ide u razvoj. Znači, mi uvek radimo stvaralački razvoj i najveće dobro za sve postojeće. A vi sada, evo, možemo da uradimo za kolektivnu svest, recimo, 3 minuta i uradite još 2 minuta za neki svoj lični problem. Znači, 3 minuta makro spasenje svih, ovo što sam vam već objasnila, i 2 minuta da odradite neki vaš problem ili za vašu porodicu. Koliko dugo radite sa ovim brojčanim nizom, onoliko dugo dok ne osvetlite problem sa svih strana i dobijete taj aha efekat. Aha, kako ovo nisam pre primetio? Pa znači, ovo je uzrok. I onda tražite rešenje da se uspostavi norma. Najbolje rešenje da vi vidite da je taj problem rešen i da vidite sliku, da ste srećni, zadovoljni i ispunjeni mirom, harmonijom, radošću. I radimo sad sve ukupno 5 minuta. žele brže da idu napred, imate seminar restrukturizacije svesti, 22 seminara, 22 meseca, znači vi dovodite u sklad dejstvo vaše ličnosti, a ličnost je duša, duh, svest, telo i kontakt sa Bogom, a u materiji da imate samo pozitivne događaje i život u zdravlju, skladu, ljubavi i miru sa sobom i celim svetom. Znači, to je prva obuka, druga je preporod, to je obuka od 12 meseci da vi birate temu koju hoćete da učite i dobijate na dar knjige u vrednosti od 500 eura. Dakle, prijavite se na obuke na plus 381607252929 ili na uspeh100%@gmail.com, a linkovi su vam ispod ovog klipa. Za one koji žele da budu licencirani predavači, da unaprede svoj život brzo, ja vas zaista pozivam i od srca želim da pristupite grupi licencirani predavača. Mi ćemo zaista stvoriti zajedno velike stvari i za sebe i za ceo svet. Ove obuke su ozbiljne, znači vi možete i da se ne bavite predavaštvom, možete na ovaj način da poboljšate svoj život, članova svoje porodice, ali ja bih eto volila da svi koji dođe na ovu obuku da bar rade sa klijentima 1 na 1. Dakle, ukoliko ne budete znali da napravite svoj program, ja ću uraditi ovaj program za ove koje sad trenutno vodim. Možete se prijaviti, kasnije će to biti samo snimljeni seminari, neće biti uživo mog kontakta, a sada je sve ide uživo online. Znači, link je ovde, takođe imate ispod ovoga klipa. Vama je najvažnije da ste član stalne grupe, da imate mentora za lični napredak, a to ostaje posle obuke. Znači, ja imam nameru da te grupe traju večno, znači i da bude večna pomoć, jer kada nas puno radi na istim ciljevima, a znamo, znači znalci smo, tehnologija, onda se sve rešava jako, jako brzo i uvek znate da imate podršku onih koji su znalci u ovoj materiji. Tako da te podrške nema nigde u svetu, niti će biti. Ovo je prvo nešto što ćemo stvoriti i tu će se već videti ogromna razlika između onih koji sad imaju licence, koji nikad nisu prošli ni jednu obuku zato što organizovane obuke nije bilo. Grabovoj se silno obradovao i on me u stvari nekako i gurao napred stalno da se ovo realizuje i da ove obuke krenu, zato što nije lako odraditi ni program, nije lako ni odraditi silne seminare, ali kad krenete da radite sa onima koji žele da radi na sebi, onda je to ogromna radost. Nema veće radosti od te, tako da se Grabovoj silno raduje ovoj obuci, radujem se i ja, a verujem da ćete i vi koji priđete ovoj obuci za predavače ili obuci za svoj lični život. Svejedno, neko neće da predaje, neko hoće, znači, ali je bitno da dobijete dubinsku onako obuku, jedno jedinstvo sa sobom i celim svetom i da možete naravno sve da uradite. Ono što vi mislite da je dobro i stvaralačko, a što je ujedno i norma Boga, naravno. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Javite se na plus 381607252929 ako želite knjige i seminare, a naravno na našem sajtu www.vecnamladost1489999.com možete naći mnogo materijala, blogove, čitati, rasti, imate i puno PDF materijala tu da poskidate i da unapredite svoj život u kratkom vremenskom periodu i naravno ako vas ovo bude dublje sve zanimalo, onda dolazite na obuke, jer na obukama vi dobijate konkretna znanja kako nešto da uradite i onda samo to primenite i imate, kao što rekoh, neke obuke sadrže i ulazak u školu sreće, znači tu pomažemo svi jedni drugima kada je neophodno, jer znate uvek se dešava da jedan u porodici upravlja i to upravlja za sve, ne da upravlja za ceo svet, nego i za svakog člana porodice. Pa kad se desi nešto nekom članu porodice što treba hitno se rešava, onda mi to kao grupa radimo i zaista se postižu lepi rezultati. Budite večni, budite srećni, poljubac svima, želim vam sve najbolje.